Ljudi, ajde vidimo se, idem ja na ovaj moj posao pišivi. Jebem ti posao kad sam ga zaposlio. Gdje je ovaj majmun došao, nema ga, jebem ti posao ti jebem. Kad moram jame da radim, jebem li mu mamu. Gdje si jebem ti dete, O, evo ga je. Evo, aj ulazi bre, sipa sam gorivo, ne pitaj ništa, gazda ćemo Ajde, stani. zaključno, znaš da brava jebe još od onomat. A brava zajebava, ajde bre, ajde, ulazi. Ajde sve, slušaj, šta radimo, jesi rekao ovaj Živojn šta? Danas idemo u Zagreb, radimo septičke na jednoj instalaciji, znači ne pitaj ništa. Ne mogu više, ne mogu. Ruke nam u govnima. Da li imaš neki ti drugi posao bre, a mani jebe mu? A koji drugi posao bre, čuti, barem nas je ognjen smanjio, više nas nije ure za te pare. Otplatili smo dug, sad ne možemo ništa raditi. Živojn što skače, dobro, pa dobro, ja kažem isto. Ali kažem, ja sam ti rekao, mi smo imali mnogo dobar posao, sve su nam pokupili, jedne kroseri, jedne četvrtoke. To ti kažem, sve nam pokupili, vrata, ali opet ti kad vidiš, vrata, sad je ovo je neki dobar posao, zarađujemo lepo. Zarađujemo kurac. Kako da zarađujemo bre, evo čovječ, ti znaš šta je bio naš plan na spanje, bio da sjebemo Ogena, a sad smo mu samo vratili dug, ali smo ga sjebali. To ćemo polako, viš, mi se upravo septičari radimo. Polako, čovječe, buži, radimo kanalizacije, Pa gledaj, ja sam ti rekao da napakuješ cevi i ti nisi napakao cevi, šta se napakao? Koje cevi bre, jao, cevi, gdje su cevi bog? Ja ti lepo rekao jučer kad smo završili smenu, napakuj cevi da ne treba. Pa ja ti rekao ovaj bre majmun da treba da idemo kupimo cevi, ali idemo sad za cevi ili idemo da radimo cevi? Pa odakle nam pare kupimo cevi? A ti dao ovaj majmun jeben ga u dupe ga jebem, Živojn ti dao? A nije mi ništa dao. Šta će raditi? Pa ništa, nećemo danas... Jebem ti posao ja, pa tad ja neću više. Danas građujemo cevi, danas nećemo građujemo cevi, danas ćemo samo imamo septičku kakva je. A septičku se onda imamo kakva je? Da. Jao, jebem ti tete, više ne mogu da radim. Jao, sred grada ima da nas se smeju. Gle ovi pošteni ljudi, pogledaj ovo. Zaradio čovjek pare. Samo nešto radi. Ima pare čovjek, boli ga uvo. A mi radimo je kante. Ovdje negdje, stani ovdje negdje. Evo, znam to god onog... Ovdje. Aha. Jebem ti dete ja. Dobar dan gospodine, čekaj. Ajde ti se pogodi s njim, ja ću čekam ovdje, ne mogu tamo njega, mrzim. Ajde. Ali dobar dan. Mi smo došli iz komunalne da vidimo septičku jamu, da vidimo. Da. I normalan bre, ja da ti čistim septičku, beži bre u 3 lepe bre. A? Beži bre, ulazi u kola bre, ovaj peder neki beži ulazi u kola. Šta kažeš? Pa ja da mu čistim septičku, ja sam došao da ugrađujem septičku, ne pa čistim septičku. Pa si ti rekao ko nas poslao? A jebem ti bravo, otključaj iznutra, ne može... Evo brate, evo, uključavam, stani. Alo, pa ti, čekaj bre, stani, pa šta ti je ovaj rekao, ti rekao adresu ti rekao? Jeste, rekao je ovu adresu i kaže ja da čistim septičku, ja sam rekao ja te čistim septičku, to još nisam doživio. Mi radimo kod tog Živojna, najlepo da drkamo njegova kola. Ijo! Šta? Dobro, ja nisam udario, volan nema servo, pa težak volan više. Reglaža. Slušaj, ajde mi je lepo da se zaputim, jer imaš ti neki posao da se to radi, a da ne bude više, ja ne mogu. O, stani. Gdje ćeš bre? Stani. Šta je bilo? Alo? Ko je? Šta sad bilo? Čekam da operam vratu iz luftira, ne mogu više ovo. Šta je bilo? Smrdi bre, kurac. Imaš biznis? Koji biznis imaš za nas? Nema nikog. Aha. Šta kaže? Do sutra dođemo do tebe. Aj tu smo ti sutra, ajde, čao. Ozbiljno? Ulazi u kola. Ajde. Ima ekstra biznis, alo. Ajde, ulazi u kola. Čekaj, stani. Ajde, nađi, idemo kod Oki Korala, ajde. Kod... Što je Valentina? Slučajno, to je bilo anonimno. Ajde. Idemo kod Oki Korala, popijemo nešto pa da ćemo pričaš, ajde. Sad mi je rekao plan kako zove Lestera. Pazi te boxe plinske, nemoj da se otvore tu da pogineš, lele, to sve ova su 7. Znači idemo gore na Mount Chiliad, gore. Dobro, čuti, ne pitaj. Ima sad neki ljudi koji njemu prete nešto. I mi sad njih treba... Svi dobro ovo govorno brzo, što si radio s plinom mojim bre? Trokira, ja to ubacujem u prvo, pa to je automatsko. Sad kao sliš jedan kameru u ruci, još mogu te slikam. A ja njih moram slikam. Nemoj toliko brzo voziš bre, ispašiš prikolice bre. Čuti te boce, nisu moje bre, jaoj. Nije rađe nato za to, čuti. Jo, ali skrećeš u krivinu, samo vidim kako ću provalio da rokrem. Čuti bre, ne znam ni ja da vozim, čuti, onda me nervira. Nešto, alo, dobit ću morsku bolest, ovo se trese mnogo. Nemoj da diraš, samo nemoj se vataš za tu tarabu, za to ograde, ne pitaj, to sam kucao. Što? Ja čuti, ne pitaj to. Slušaj, šta treba da mi da radimo, bre, govori?
da ga slikam tog čoveka jednog Pa i kad meni ga dao slikam, fotoaparat. a? Pa meni dao fotoaparat. Ne znam što. Nije meni više. Aha, dobro. Evo jebem ti kad okrene se dim morao prvo navediti, ja. Stani, i kad ga slikamo, treba najbrže da pobegnemo ili će čovjek vidjeti da smo ga slikali i hoće da nas oladi. Samo te pitam, kako će da pobegnem s ovim gumom, dobro možda Lero ovo nisam. Rekao je da nekako mora da pobegnemo, ako ne pobegnemo, a ne slikamo ga i vratimo se, Lester ima da nas oladi. Jebem ga, znači ako ne uradimo to što je on nam rekao, uvatili smo se za pribu, jel? Jeste. Znači u prevodu mora ga slikamo i bežimo ko superheroji, znači bežimo negdje, skačemo, džipamo, sakrivamo se, nije nam dao nekako oružje, sere mu se usta. Pa nema oružje, šta treba da ga ladimo ili da ga slikamo? Pa slikam ga i on me roka kalašnjikovom. Šta da radim bre? Pa da, ako vidi da smo ga slikali ima da nas roka. Aha, dobro, a čekaj kada da slikam onog bre, predsjednika opštine, gdje gledaš? Jeste predsjednik Belazona je. Aha, dobro, daj, idemo sad. Znaš ono Kalabasto je taj. Kalabasta, znam, ali tuđi je baj, oni su neke bili brodari i Segrcija. Sad rekao mi je Lester otprilike pre nego što se popnemo da tu staneš negdje. Stani bre čovječe i vidiš da on ne može izgledati. Stani, ja moram ti skolimati, ja pravim kao ovo. Nešto ću ja samo zavaram narod, ja kao došao sam za plinsku bocu za roštilje, stani. To, a ja ću kao od negdje pozadnje slikam. Lol, su zali čuo neko. Ja sam pustio plin, ali treba. Nešto izgleda bobine je bu, nešto. Ja sam pustio plin, da samo znaš. Nemoj plin da pustiš bre, izgorat ćemo, jebem ti sunce ja. Evo sad stvarno. Nisu ni moje bre, boce. Evo, zatvorio sam. Ovo što radiš tu, ima mi proliš šasiju bre. Stani! Gdje da stane malo, juglova i... Stani ovdje bre! Ispao sam bre budalana, stani. Izađi za auto. Kad izađem iz auta, ja moram da idem gore da zavaram narod, ti slikaj. Pa čuti bre, izađi Čekaj, budeš sliko, ti meni... Ne smiju ni tebe da vide bre, ovo je privatna žurka bre. A čekaj, ja provodim kakva je situacija, stani, ti mi govori, ajde, ja ću polako da mi dati, ajde. Ovo je evo ga ovdje predsjednik, pazi, ovdje predsjednik, pazi. A ja ću kao da prođem, ja sam kao tu došao da plin napunim. Privatna žurka, eno ga. Sliko bre. Beži, vidio sam. Sve, ulazi. Požuri jebem tu. Ajde, vozi, gaz, beži. Lele, majko, Gaz, vidi, rokaju, boži, beži, samo beži, rokaju me. Lele, i jao, majko. Joj, jebem te, Damjane, šta si mi dao za auta, jebem ti, dete. Sedaj, uspeo sam, ajde. Ja sam ispao. Evo me. Žuri, ajde, nisi polo mi noge, ajde. Ispao sam sunce, ispod, gotovo. Kako si ispao, meni tu si, ajde, može. Ajde. Au, Lester, ubit ću te. Šta nam dao, Jao, i dobro, čeči. Šta ja da... Vozi, samo vozi, jao. Jebem ti, dobro, čuti. Čuti, dobro, Vozi, samo gaz. Držite plinske boce, nema da me eksplodiraju ovdje. Ja, gdje idemo sad kod ovog bre? Dole kod Žike majstorici. Au bre, pa gdje ovaj da mi pomogne ovo da utovarim, jebem li mu se. Ajde bre budalo jedna bre, ulazi u kola, vozi, gaz, beži. Nemoj moja kola, nemaš Ulazi, bre. ključeve, ej, alo. Ulazi, bre. Jao. Ajde Teren bre, ti se- vozi ti, jebem ti sunce, gdje ovaj krenuo se penje me u glavu. Stani, ej. Vozi gaz. Seljani nas napadaju, beži. Dao sam mu slike, seljani nas napadaju, beži. Šta radi, jaj, šta je bilo? Beži i ti ove plinske boce i saksije. Sve si pokrao, jedi govna, sad će nas ubiju. Pa čekaj, šta je bilo? A sad nas jure da nas biju zbog tebe. Što zbog mene, pa to je bio tvoj posao, jebem ti dobro. Pa ti si ukrao ove bre, kako se zovu bre, gajbe. Pa dobro, Da, kako uj, sam ju, pakao, mada. ju, Pazi bre, joj, pazi, jebem ti su. A ima servo ovak, gle kako skreće budala. Čekaj, šta je bilo bre, šta radimo sad bre? Ništa, dobit ćemo 150.000 za ovo. A dobro, šta, i to 50.000, nema zbaš. Da, za ovu slike. Sad, rekao mi je da će me sad u toku dana, za nekih 20-30 minuta, pozvati za još neki biznis. Aha, dobro, ajde idemo bre tamo popijemo nešto kod... Ajde. Okej. Au jebem ti, gdje ovaj majmo sad da mi pomogne. Alo. Alo, gdje si? Dođi u gepek da vidiš, pogledaj ovo. Šta, vidi. A šta će nam to bre? Idemo da ubijemo onog. Ono što smo slikali, a? Da, sad mu je opet Kako sam koristio pretio. bog, ti ja ne znam. Sad, rekao nam je da dođemo ovdje. Inače imaš još oružje više, imam je hekler, imam sačmaru, imam pištolj više. Ovo je
E, dođi vamo. Rekao nam je da ovdje se naučimo naš ovdje, da kraučimo i da pucamo ovako. Ma znam ja to, ja to radio kad sam imao. Viš to radim s balama. Ajde, dođi. Ajde, ja vozim. Gdje idemo, gdje si već rekao? Znaš kako, idemo... Bocu će mi ispadne, to bre sam u džibrušu, stani. Ostane mi da pečem rakiju, uzmi za grlje ono buro da mi ne padne, penji tamo. Au, brate, mili, koji si ti budale, jebem ti Ajde, džibuš. pre mora pečem rakiju tamo kod Mića. Teraj tamo na onu planinu. Ne, pre one planine. Što tera, o bog te ubio, šta si ti radio s njim? Znači, uvijek čipao sam. Ajde, znači, gdje idemo, gdje si rekao? U onu planine. Znam, to. Tu mi, da, neću čekati. Ajde, idemo. Viš kako slanjem, pogledaj kako slanjem, gledaj. Idemo. Pogledalo. Ovo je prečicu moja. Nemoj, trošiš municiju, evo si u uliku svoja. Ajde, nađemo se tamo, ajde. Moj zverkan je totalno lud. On ne jede, ne spava, samo jebe do smrt. Ajde bre, teraj ti samo, ajde. Juju. Juju! Nešto blokira bobina, te proradi pa zaustavi se, šta je. Ajde da mu ozvaničimo da ćemo doći kod njega Alo, staviti. nemoj, vidje čuče nas, si normalno. Aha, Znači, čekaj, pripremim. mi ga skidamo, ti ga slikaš. Ne, ajde ovako, ja ću uzem fotoaparat da ga slikam. Sad neću. Ma bre, uzmi kalaš bre, ga rokamo. Ju, odakle ti ispred to. Ne pitaj. Dobro. A, do jebem ti, mi će... Izlazi, rokam, izlazi. Ajde, rokaj. Uf, te mi oružje sad. Čekaj, da nađi. Kako beži? Aha. Evo ga. Gdje je Rokaj, sve rokaj. Evo ga gore, da se špadar, stavlja njega. Gore, eno ga iznad, Evo ga, malo. Evo ga. Aha, ubio sam ga, puj jebem li mu kevu. Alo, begaj dole, Rokaj bre. A gdje jebem mater? Evo ga. Ajde bre, nema nas 20 jebem mater. Gdje? Ubi smada, to je Bora smad za njega. Jebem li mu mamu, biciklu nije kaže, zna da vozi biciklu, jebem li mu seno kuću. Ubi ga, beži sad, Jure nas morija, beži odavde. Jebem li ti, Lestera, gdje auto, joj, nisam povukao ručno, otišao auto, jebem li mu, daj auto neki, jebem ti suncu, pičku. Daj auto, Mihajlo. Odakle? Stvari jebem ti, dete, sad ću nađem, joj, sad ću zovem ovog goluba, sad ću ga zovem, čekaj. Evo ga, ukrusam auto, nije ovo auto. Ajde, vozi bre, jurno si, jebem ti, dete, ta si im dao, sedi ovaj kombi, jebem ti, dupe, ti si uzeo to. Ma, neka sedam ja ovo. Jao, lele, majko. Iju. Jao, nisam vidio, Kuku, majko, jesi dobro, udario sam te nisi. Jao. I jaoj mene! Koči jebem time u pičku! Jao, ja kao brži već. A ja te pratim. I jaoj! Čuti, ovo ima airbag, upalio se. Jao, evo već sam kod Mirkove kuće. Beži bre odavde. Čekaj da stani. Beži budalo. Čekaj da stani, juri me i ovi. Jao, evo su zidala naši, beži odavde. Beži. Jebem ti dete, ovo ne može da skane. Jebem ti ovog ono kad sam ukrao. Op. Koči, jebem ti dete. Jao, nema kočnice, jebem ti dete. I jao, jebem ti. I greben, tamo ću da te jednom, Dragana poljubim ja. Jao, beži Mihajlo, juru nas, beži. Jao, jurno, saznali su smo gubili, evo ga. Beži, jao, vidi, beži, idi javi Toši da smo završili, to je se sakri. Kome da javim bre, vidiš da nas jure, ne smemo da vidi da je gdje živimo. Sakri su neku ulicu, idi uletimo u kuću, a ja ću se sakrijem negdje, beži. Evo, fuf. Ju, ne, pa prebacila polosa ja. Stani, idi bre tamo prijavi kod njega, nemoj se seriš. Evo ga čuću, sakrili smo, stani. Sakrili smo se u mom kurcu. I jao. Vidi, beži. Jao, jure nas, beži, imaš oružje nekoga pucaš. Jedan kurac. Uleti tamo u kuću, bre. Pobegoj Evo nas, ga, beži. Deo banderu, jebem ti. Izlazi, tu je. Izlazi, jebem ti dupe. Ja ću sakrijem, beži, ja ću se proskočim tarabu. Ja ću ovdje stanem, aj. Prijavim, ajde, ja ću Čekaj, oružje. Njega, eto to. Alo, Lesere. Evo, ubili smo ga, jure nas, šta da radimo? Idemo u Zagreb, tu na najbezbednije, ajde se ću kažem ovom budale, ajde. Ajde ulazi vamo bre budale, ja ne idem u Zagreb, ajde ulazi. Koji Zagreb, ej, si ludi, jao, šta? Tamo je najbezbednije, tamo je on, ajde ulazi. Ajde, preskači. I greben, tamo ću da te jednom, Dragana poljubim ja.